Daj mi trener! Nisam ništa rekao. Šta kažeš, kome jebeš Matije? Ne znam, nisam. Kome jebeš Matije? Nisam ništa rekao. Juče si bio sirotinja bola. Sad djecu odnešao Marak, sirotinjo Božja. Sram vas bilo. Sram vas. Jebeni ti mrtvi! Sve jedno, juče si bio djete naše. Juče si bio sirotinja ko i mi. Danas samo gledate, vanko ste zimni nas. Šta je? Ja, fino od tebe. Fino od tebe. Čeko se pocavi samo, Čeko, tebi dupsi. Sljedeći put kad dođeš kod nas i kad budeš tražio pare, izbaću ti mamu u piću. Zato što te zove. Ne zoveš jedini, ja ću ti ta usta razvati. Zato što te zove. Sljedeći put nemoj da bi se usudio. Dobro, Đeko, može treći, Đeko. Aj, pušite, kura. Može dres, Nemoj govori da mi trenerku, ne da. Nemoj da mu Matija Ne da mi trener. Čeki, zamano Matej. A dijete Zeničko. Šta mu Matej sve dijete iz doma? Red Sari, hajde dobro. Sari, gdje dres? Sari, gdje dres? Svaka čast. Svaka čast, dobro stigao. Seba, šta? Skins ti.